Srećan rad. Hvala, hvala. Šta sadimo? Sadimo ukrasne šljive, malo da... Ukrasne? Šljive. Šljive? Crvenolisne šljive. Nisam čuo za ukrasne šljive. Da, to one crvenolisne šljive, tako da to sad sadimo, malo da ubacimo kolorit u park. Ove, tako da jedna ekipa mi je Maksim Gorki, igralište, pa idemo na kej da dosadimo neke lipe. Juče smo sadili kozaračku, tako da eto, malo svuda po gradu. Aj polako, aj sad, šta se sadili u kozaračkoj? Jao, svašta. Kozaračkoj smo sadili neke četinari, lišćere, ukrasne jabuke, tako da ima i jela i smrče i imali smo javore. Tako da ima, tako neki miks smo pravili. Dobro. Sa sadnicom. Dalje, gde beše? Imali smo, znači idemo sad u Maksim Gorki, tamo sadimo crveni hrast i crvenolisni javor. Pa onda idemo, znači na kej sadimo lipe. Gde? Pa imamo dopunu. Gde su polomljene, gde ima prazno? Pa dopunu, sad trenutno 10 stabala imamo, pa sadimo tijabarska strana. Aha. Tu radimo dopunu. I to je to što će, mislim, danas što ćemo stići, verovatno. Pa sad dobro, bratu, koliko tu ima štabljika ukupno? Pa sad nam je stiglo 150, to što ide preko opštine. Aha. I trebalo i početkom decembra da stigne 300 i nešto stabala koje mi finansiramo. Dobro. E sad ću te zamolim nešto. Ja ovde svaki dan uveče prolazim. Mračno. Kaži direktoru, neka prenese tam. Tu kad bi mogli neke svetiljke onako, možda čak i niske. Pa moramo to da vidimo sa drugom koleginicom koja je zadužena za to. Ja sam za zelenilo. Okej, ali ja sam iskoristio priliku pa, dobro, da ti kažem neka čuje direktor. Dobro. Okej. Okay.